tim po sobi. A onda letim iznad Vračara. Plašim se, dok sanjim, da letim izvan sebe. Plašim se da nešto gori i da ja gorim čitava i da sve nestaje u vatri. Sanjam da izgorim brzo i da nemam vremena da se uplašim. Sanjam da nas presreću navijači dok šetamo držeći se za ruke. Naravno, govorim da navijam za Zvezdu, a Vračar je, zna se, Partizan. I oni me cimaju. Totalna mora. Sanjam kako niko neće da se žrtvuje za mene. Stojim pred gelatom. I vi svi stojite preko puta. I svako je pita. Hoćeš li da daš makar ruku za njen život? Hoćeš li da daš bilo šta za njen život? I sanjam da neće niko. Stojim sama. I toga se plašim. Deklaracija o ljudskim pravima stara je 60.
18. S 18 godina postaješ punoletan. Do 30. zakon te smatra mladim. Univerzalna deklaracija o ljudskim pravima stare 67 godina. Moja baba ima 80. Moj djede ima 92. Znači, moj djede je 25 godina stariji od univerzalne deklaracije o ljudskim pravima. Dugoročni kontinuitet. To nije druga priroda naše civilizacije. To je novotarija. To nije bilo od pamtiveka. To nije bilo kad je Vanjina baba bila devojčica. To je novo. To nije tradicija naše civilizacije. Naša tradicija je ratovanje. Naša tradicija je ubijanje. Naša tradicija je ratovanje. Svaka čast. Gospođo, zašto me tako gledate? To je istina. To je istina civilizacije u kojoj živimo vi i ja. To je istina sveta u kojem je nastala univerzalna deklaracija o ljudskim pravima. Iako zamislite da istorija civilizacije traje koliko jedan ljudski vek, bilo bi kao da smo ljudska prava smislili juče. Zanimljivo je kako smo se brzo na njih navikli. Zanimljivo je, gospodine, kako ih podrazumevamo. I kako u januaru 2015. godine u Beogradu, na jednoj od radionica u okviru projekta Dvostruki teret, više od 10 učenika i učenica Treće beogradske gimnazije može da se složi sa izjavom "Divim se Hitleru". Pa ja se divim Hitleru! Pa divim se Hitleru! Divim se zato što je on uspeo to da uradi! Kakav um treba da imaš da manipulišeš tolike ljude? Kakav um! Nije on meni uzor, za nije fascinantno. Ej, pa smisli ti takav sistem, još ga pustiti da radi. Vi se malo divite Hitleru, jel da? Nije baš popularno reći naglas, ali ma, priznaj, malčice vas uzbuđuje pomisao veličini njegovog zločina. Ne stidite se i treba da vas fascinira, jer to je u prirodi naše civilizacije. Svi znaju ko je Hitler. Ko je John Peters Humphrey? Ko je Eleanor Roosevelt? Ko su Rene Cassin, Charles Malik,
i Peng Chung-chang. Koliko vas je ovde u ovoj sali ikada čulo za nekog od njih? Da li svi znamo ko je Hitler? A niko ne zna ko je sastavio univerzalnu deklaraciju o ljudskim pravima. I to je očekivano. To je u prirodi naše civilizacije. Iako priroda i civilizacija nisu reči koje dobro stoje u paru. To je u prirodi čovečanstva. I to je zlo! Zlo je u prirodi čovečanstva. Pa zato, gospodine, nije bitno da li je to uradio Hitler. Da li su to uradili Nemci? Pa to su uradili ljudi. Ljudi su pobili 6 miliona ljudi. Pa ljudi, građani, isti ovakvi kao vi i kao ja. Nisu oni mrzeli Jevreje. Oni su poštovali zakon. Gospođo, vi poštujete zakon. Ljudi kao vi i kao ja. Tokom Drugog svetskog rata u Beogradu je stradalo 90% prevratnih Jevreja. U Srbiji i Jugoslaviji njih 80%. U ovoj sali ima 180 mjesta. Kada se svetlo upali, bit će vas 37. To možda neće biti ljudi sa kojima ste večeras došli u pozorište. To će možda biti neki koji vidite prvi put. Zamislite to. U ovoj predstavi igra nas 23. Recimo da su njih 4 preživali. Ana, reci nam šta je bilo sa tvojom porodicom tokom Drugog svetskog rata? Moja porodica? Pa ništa s mojom porodicom. Ja sam s tim ljudima iskreno prvi i jedini put pričala o ratu kad sam ušla u ovaj projekat. Pa su mi rekli da pitam. Onako, fini neki ljudi, znaš, imaju potencijal. Rekli su mi da je bio tu neki deda, čika, strika, jovo. E, taj čovjek je bio u Dachau. Tragična priča. To je na njega toliko uticalo da nikada nikome ni reč nije hteo da kaže. Kao da se nije ni dogodilo. Tabu tema. Samo šta mene za to boli dupe? Ja ne znam ni ko je to. Mislim, kažu mi da sam se igrala s njim kad sam bila mala. Ali ljudi, kakve to veze ima, pa vi vidite da sam ja i sad mala. Videla sam ga na nekoj slici. Onako, sjev čovek, lep. To nam je u krvi. Dobro, a da li su tvoji bili četnici ili partizani? E, pa vidiš, imam ih izgleda svake sorte. Evo, recimo, tatini, oni su bili četnici u nekom selu. I bio je taj jedan deda koji je krao četnika. I oni ga, gospoda, naravno, mobiliš. A on šmeker pa ne zna da puca. I tako je pomagao partizanima. Slao im metke. Kroz puščanu cijev. U vazu. Ali taj deda, on je imao jedan veliki problem. Imaš, Valer? Kafe džit. Onako, lepa žena, elegantno popunjena. Nosila je te neke tuge italijanske suknje, to je tad bilo moderno i svi su se u selu ložili na nju. A sve su pice donosili švaleri. Klasika. Nije ni čudo što se deda plašio da ona ne nađe novog momka. I on odluči da pobegne od četnika. Usput je htio da ubije njenog muža, ali se ustrašio i odustao. Naravno, odruka ga švalek i četnici ga koma. Ali to je već neka druga i duga priča. Bitno je da je on nosio opanke sa dva kajša. I bio je kukavica! I to imam u krvi! Njegov narod gine, a on juri žene! I ja sad to treba da nasledim! Da prodam zemlju, prodam brata, prodam sina, jer sam se usrala. Do jaja. Baš su dobri izgledi da imam švaler. Dakle, to su bili četnici, a partizani? E pa vidiš, to su bile lopovčine. To su ovi manji. Oni su svoje dupe zbrinuli, nakon
sakupili se para, nešto su pomagali partizanima. U svakom slučaju dobro su prošli. Posle rata se uvalili Titu. Deda se pričepio nekom i postao general. Pa znate kako to ide? Vojna lica. Elita države. A onda tako patriotski elitno zapale da žive u Nemačku. Pa zašto su otešli u Nemačku? Nemačka? Pa Nemačka je lepa zemlja. Uređena. Pa hej, Nemac kad smisli sviste. Lepša sam kad o tome čutim. U svakom slučaju meni tako ostaje da budem lepa, šarmantna, uplašena, pokvarena, eventualno snalažljiva i da nosim italijanske krpice. Da imam šolera, švaber, a isto je to. Znate, kad tako razmislimo o svojoj porodici u Drugom svetskom ratu, sve mi nešto dođe da kažem, onaj deda, strika, što je bio u Dahau. Na neki način on je najbolje prošao. Mislim, nije da ga se sećam, ali baš se ponosim što mi je rodio. Zašto mi ovo nikad nisi rekla? Da te nisam pitala, nikad mi ne bi ni rekla.
Vi ste mladi, vi imate svoje. Stojim pred ogledalom. Šta imam svoje? Ovaj nos, to je na babu. I ovi kukovi, isti njeni. I ova kosa, pa to svi vide i kažu. Ista mala gara. I evo je mala gara i stigla je mala gara iz Beograda. I tako stojim pred tim ogledalom i gledam svoje tamne lokve i kažem. Mala moja garaušica. Niko vam neće reći ništa dok ne pitate. Ušao sa Alzheimerom i postratnim traumatskim sindromom moga dede. Nije više mogao da me prepoznao. On zapravo više nikoga nije prepoznavao. Samo je tako ležao i vikao. Beži, evo ih dolaze, beži! Beži, evo ih dolaze. Bako, od koga on to hoće da beži? Ne znam, zlatno moje, nema sam, pustoša. Pa ko će to znati? Kako to ne znaš, godinama ste u braku. Nije ona tome jedina nikada hteo da priča. Pitam ja nju, a kako nije? Ona mi kaže da su se oni venčali godinama posle rata i sada o tome niko nije hteo da priča. Nije upoznao sa mamom, sa tatom, ni sa kim iz porodice. Stalno sam mu, kaže baka, zvocala oko toga. A on? Ništa. Ćuti. Tako je bilo sve dok jedne godine moj baka i deka nisu sami krenuli na letovanje, minijem. I voze se tako baka i deka preko Korduna i odjedan put ja da stanem. Kaže mu baka, mi ću pobogu šta ti je. On je kaže, izlazi, izlazi sam. A nikada nije bio tako grub. Ona šta će, izađe iz kola. On je uhvati za ruku i krene da je vuče do jednog dvorišta. Dvorište pusto, a u njemu samo jedan ljubičasti pan. Jel vidiš taj pan? Vidim. E, na tom su panju ustaše mom bratu i se pa glava. Ona mu je stalno zvocala zašto je ne upozna sa porodicom, a nije ni imala predstavu da niko od njegovih odavno nije živio. I to je sve što znaš? Ne baš. Znam i da je moj deka imao sestru, koja je u ratu rodila bebu. Kada je trebalo da beže, ona je ponela bebu sa sobom. Noć, mrak, kolona od 50 ljudi koja pokušava tiho da se kreće. I ajde sada zamislite, noć, mrak, kolonu od 50 ljudi koja pokušava tiho da se kreće. Kako? Beba se zaplakala. Bilo je hladno ili je bilo gladno. Beba se zaplakala i odjednom shvatila. Ubili su bebu. Jel' tako? Baka čuti. Ta beba bi bila moja tetka. Po njenoj mami, Jeleni, i ja sam dobila ime. Nju su uhvatili, a mog deku nisu. Kada bih htela da posetim porodicu, ja bih otišla u Jasenovac. Kada bih htela da odem na groblje svojima, ja bih otišla u Jasenovac. Kada bih htela da istražim nešto svoje porodici, ja bih opet, jel te, otišla u Jasenovac. Ja sam poslednji potomak svoje porodice. Nemam braću, nemam sestre, nemam stričeve, a nemam ni tetke. Dedino prezime danas nosimo samo moj tata i ja. Milana, a imaš ti neku priču? Imam, o jednoj devojčici. Priča. Zove se Divna i ima 7 godina. Ima loptu što 41. u Bosni nije mala stvar. Ima mamu koju drži za ruku i kuću tu odmah pored poljane gde je došla da se igra sa drugom decom iz sela.
Tu protiče reka Bosna i tu svaki dan dolaze žene da pričaju što ima novo i da posede sa decom na suncu. I Divna pušta maminu ruku i baca loptu svojoj drugarici. Sva deca trče za loptom, ali ne, lopta upada u reku, reka je nosi, tragedija. I mala Divna trči za loptom nizvodno ka šumi i odjednom oseti stisak na ramenu. Oseti miris ljute rakije i podiže pogled da vidi muškarca. Velikog pomisli, većeg od tate. I on kaže... Smiri se, nemoj da plačeš. Staje u reku, hvata loptu i pruža joj je u ruke. Divna kaže hvala i otrči nazad kod mame. Veliki čovek kreće za njom. A ona se skriva iza mamine suknje i priča joj kako bi, eto, ostala bez svoje vredne lopte da nije došao hrabri čovek iz šume. Mama se smeje, pogleda tog muškarca, pa mu i ona kaže hvala. A veliki čovek podiže ruku, spušta je na obraz Divnine mame, zatim je spušta na njene grudi, preko bokova, sve do zadnjice. Divna gleda, uplašena je, nikada pre nije videla da njenu mamu tako neko dodiruje. I onda Divnina mama pljune tog čoveka u lice. Dobro je, misli Divna, moja mama je hrabra. A onda čuje... Kurvo srpska! I razmišlja šta je to kurva, jer tu reč nikada pre nije čula, ali zbog nečeg zna da je ružna. Lesi dole, kurvetino, lesi dole, jak ti jasno! Jak udarac s kundakom, a onda Divnina mama pada na pod. Ljudi izlaze iz šume, pevaju, sve ih je više. Divna ne zna koliko jer zna da broji samo do 10, ali sada ne misli o brojenju, misli na svoju mamu. I dok pruža ruke da joj pomogne, osjeti kako je veliki čovek gazi na prste. Hoćeš da brojiš? Mama! Mamice! Hoćeš da brojiš u majka, čepiću probile. Krv je na kamenu i na travi, krv je na zemlji i u reci, krv je na maminoj beloj suknji, na njenim obrazima i u kosi. Krv je svuda gde seže pogled sedmogodišnje Divne. I ona viče mama. Mamice, ali se reči više ne čuju. Ubrzo počinje paljba, muškarci viču, žene vrište. Rez. Kada se probudi, biće duboko u šumi. Naručju jedne od komšinice. Gde je mama? Pita Divna. Nema mame, mila mama spava. Recite meni tu istinu. Majku su ti silovali, rasporili i bacili u reku. Šta to znači? Pita Divna. Ništa, mama je sada na nebu. I mala Divna podiže oči ka nebu, a tamo je jedno veliko, plavo, ništa. Gledam u nebo besno i tužno i kada spustim pogled, tata mi kaže ti imaš iste oči kao baka. Moja baka Divna. Thank you.
čavade. Privođeni su da rade na raščišćavanju ruševina. Zabranjen im je odlazak u pozorišta, bioskope, muzeje, parkove, tramvaje, na pijacu van određene stanice i u bolnice sa ostalim građanima. 30. maja naređeno im je da prijave svoju imovinu, a nakon toga oduzeta su im sva građanska prava. Beograd je bio prvi grad oslobođen od Jevreja. Bio je prvi grad u kome je rešeno jevrejsko pitanje. Tu prestaje svaki razlog za ponos i patriotizam. Teško je voleti ovaj ludi, samozaljubljivi, glupi grad. Moguće je voleti samo one koji su se borili za slobodu. A bilo ih je na hiljade hrabrih, mladih komunista, antifašista, diverzanata, ilegalnih kurira i kurirki. Oni koji su se borili protiv fašista. Oni koji su krili Jevreje, koji su zbog toga bili mučeni i spaljivani. Bilo je na hiljade hrabrih muškaraca i žena. Mnogi od njih nisu bili stariji nego mi. Nego ti ili ja. Yeah.
stazi bez automobila. Imam osjećaj da mi svakog treba neki glupi Balkanac može sručiti pred me. Poznajem. Tokom putovanja svi putnici bili bi ugušeni.
Smatralo se da ovaj vid ubijanja predstavlja manje stresa za egzekutore. Mnogo je čistije i brže od streljanja, na primjer. Pogledajte ovu porodicu 1940. godine. Pogledajte i zamislite da se dobrovoljno javljaju za transport, nadajući se da konačno napuštaju logor zemlju. Kakav, bre, Logo, šta me tripuje da nisam?
Uostalom, to nije moja stvar. Osmog decembra 1941. u taj je logor dobrovoljno ušla studentkinja prve godine arhitekture, Hilda Dajč. Dan pre odlaska poslala je pismo svojoj školskoj drugarici Nadi. U pismu objašnjava svoju odluku da se prijavi za bolničarku u logorskoj ambulanti. Nado, draga moja, sutra ujutru polazim u logor. Mene niko neće naterati, ja ne čekam na poziv. Moji su protivni mojoj odluci, ali ja mislim da ćeš me barem ti razumeti. Ima toliko ljudi kojima je potrebna pomoć da ja moram, po nalogu svoje savesti, da pređem preko sentimentalnih razloga u vezi sa porodicom i kućom i da se potpuno stavim u službu drugih. Potpuno sam mirna i staložena i uverena da će sve ispasti dobro. Čak iznad moje kopine. Često na tebe. Ti znaš šta, možda i ne. Šta si za mene predstavljala, to ćeš i u budući. Ti si mi najlepša uspomena iz mog najprijatnijeg perioda. Nado, moja draga, ja te mnogo, mnogo volim. Hilda. Prvo pismo Hilde Dajč, Nadi Novak je dostavio nepoznat čovek. Ono je napisano 7. decembra 1941. U periodu koji sledi, njih dve su se susretale u kafani za obalske radnike u ulici Braće Krsmanović. Logorašice, među kojima je bila i Hilda, tuda su preko zaleđene Save i pod stražom prenosile bolesnike. Tokom tih susreta, Hilda je uspela da Nadi i njihovoj zajedničkoj prijateljici Mirjani dostavi još tri pisma. Ova se pisma smatraju najdragocenijim svjedočanstvima iz logora na Sanjištu. 9. decembar 1941. Mirjana, draga, pišem ti iz štalskih dijela. Ležeći na slami dok se umjesto zvezdanog neba nad mojom glavom nalazi drvena konstrukcija krova paviljona broj 3. Sa moje galerije treće, koja se stoji iz niza dasaka na koji svaka od nas ima 80 cm u širini životnog prostora, posmatram ovaj labirint. Ovde sada ima 2000 žene i deca. Skoro 100 odličani za koje ne može ni mleko da se kupi. Ja čitam Hajne i on mi prik. Mada nas zovu svaki čas na zbor. Mada viču na nas i sve prestupe strogo kažnjavaju. Danas sam počela sa radom u ambulanti. Posla ima dosta, jer ljudi, to jest žene, uglavnom padaju u nesvest. Ali se drže i više nego junačno. Suze su retke, naročito kod omladine. Postepeno će sve doći u red. Nimalo ne žalim što sam došla, jer sam čvrsto ubeđena da je sve ovo prolazno. Mirjana, draga, ti ćeš me prepoznati. Ja se neću promeniti. Tek sada osjećam po svojoj staloženosti da sam prilično izgrađena i da spoljne stvari slabo utiču na mene. Samo bih voljela da moji roditelji ove čaše budu pošteđeni. 12. decembar 1941. Nado, zlatna moja, nije bila baš romantična scena u kojoj sam došla do tvog pisma. Dok su mi tekle suze zbog dima i špiritusa, potekle su mi prave, iskreno olakšavajuće suze čitajući tvoje pismo. Ovde je tako. Jednom reči jedna velika štala za 5000 i više ljudi. Bez zida, bez ograde, sve u istoj odaji. Dobijamo ili doručak ili večer, to uz najpogrdnije reči. Sreća još uvijeku prođe apetit, pa nije ni glada. Inače je divno, naročito u pogledu na naše susede ciganski logor. Danas sam bila tamo, ošišala i namazala 15 vašljivaca. Ipak posao je nekoristan, jer kada završim sa drugom partijom, bit će prva opet vašljiva. Vrlo sam zadovoljna što sam ovde od prvog trenutka. Čovek doživljava toliko interesantnih i neponovljivih stvari da bi bila šteta ispustiti koju. Ovde se za sve stoji u redu. Zaista ljubazno od njih što vežbaju naše strpljenje. Danas su svu decu mušku. Ne znamo kud odveru. Pa da, monotonija bi smetala napetosti naših živaca. Možeš da zamisliš larmu koju čini više od 5000 ljudi u jednoj odeji. A noć? Noć imaš besplatan orkestar, plača dece, hrkanja, kašljanja i ostalih
kartonova. Kurir bolnice dolazi svakodnevno ovamo. I od njega sam doznala neprijatnu vest. Da će moj sutra doći. Vaka vikend nije ni malo preporučljiv, naročito ne za moje roditelje. Od kako sam ovdje, vrlo sam mirna. Mnogo radim i to sa ogromnom voljom. Dok sam ranije na slobodi, mislila stalno na logor. Sad sam za 5 dana tako navikla na njega, da uopšte o njemu ne mislim. Već o mnogo lepšim stvarima. Kao što su... Mnogo tebe, mamu, Jasnu i ostale pozdravlja jedan veseo dobrovoljac. Bez datuma. Svim filozofiranjima je kraj. Na žičanoj obi. A realnost kako vi van nje ne možete ni izdaleka da zamislite, pruža se u potpunosti. Sve fraze padaju pred suzama od gladi i zime. Ovo nije ironija života. Ovo je njegova najdublja tragedija. A možemo da izdržimo ne zato što smo jaki, već zato što ni jednog trenutka nismo svesni svoje beskrajne mizere u pogledu svega. Svega što začinjava našu život. Robija je zlato prema ovom. A mi ne znamo zašto ni nekoliko smo osuđeni. Svi postajemo zli jer smo gladi. Svi postajemo zajedljivi i brojimo jedan drugom zalogaj. Svi su očajni, ali se ipak niko ne ubija, jer smo svi skupa jedna masa životinja koju preziremo. Mrzim nas sve, jer smo svi jednako propali. Blizu smo sveta, a tako udaljeno od svih. Ni sa kim nemamo veze. Život svakog pojedinca napolju teče isto tako dalje. Kao da se pola kilometra dalje ne odigrava klanica 6000 nevinih. Svi smo jednaki po svom kukavičluku i vi i mi. Dosta! Znam da nema izgleda da ćemo uskoro izaći, a napolju ste ti i Nada. Jedino što me još uvek vezuje za Beograd, koji po nekoj neshvatljivoj kontradikciji istovremeno strašno mrzim i strašno volim! Ti ne znaš, kao što ni ja nisam znala, šta to znači biti ovde. Želim ti da nikada ne saznaš. Još kao malo dete, plašila sam se da me ne zakopaju živu. I ovo je neka vrsta prividne smrti. A hoće li posle nje biti nekog vaskrsenja? Ljubi vas, vaša logika.
Nismo ga podigli ni minira! Postoji spomenik na levoj obali Save, nedaleko od starog staništa, podignu 95. godine! Sviđa smo ga svi genocida! Jako nekad tuda šetate, sredite se da pročitate što piše na ploči tog spomenika! To nije spomenik žrtava staništa! To je spomenik spina! Dakle, niko, podignu da bi se zadovoljila forma, da bi se oprala ruke, da bi se skinula moje zemlje potpisali trojki pakt. Na to što smo pod okupacijom vodili građanski rat. Na to